pratite emisiju 15 minuta. Iako nismo svi glumci u životu, svako od nas igra neku ulogu, a njoj su život uloge na pozornici i pred kamerama. Nišlika koja je svojim talentom i radom zauzela prvo mesto na prijemnom ispitu na Fakultetu dramskih umetnosti i koju ni Šekspir nije sprečio da nastupa na ovogodišnjem Nišvilu, moja je gošća danas, to je studentkinja glume Natalija Stepanović. Natalija, dobar dan. Dobar dan. I hvala što si u emisiji 15 minuta. Hvala vam. Je li teško biti student glume sada trenutno u ovom vremenu? Pa da, sigurno je teže biti sad u ovom vremenu, mislim na doba korone. Eto, to mi je prva asocijacija kad kažeš u ovom vremenu, ali meni ne pada mi to teško. Ne mogu da kažem da mi teško pada to, pre svega je uživanje. Možda bi nekom bilo teško jer je svakako drugačije od, da kažem sad, klasičnog studiranja, sad bez ikakve uvrede, ali stvarno je drugačiji princip funkcionisanja samog fakulteta i tih studija, tako da je naporno. Nije teško, ne pada to nama teško, ali je činjenica da je potrebna velika i fizička, a i psihička sprema, stvarno treba izdržati. Evo da objasnimo odmah gledaocima, ti si sad završavaš prvu godinu i prošle godine si bila prva na toj listi na prijemnom ispitu na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Ajde da se vratim na to, šta je najteže i koliko je to naporno, jel radite svakodnevno tokom celog dana ili kako? Da, pa od 24-25 sati sigurno. Ja sam računala, došla sam dotle da sam računala koji je prosek moj, prosek sati mog boravka na fakultetu. To je stvarno neka brojka koja sigurno prelazi 12 sati, ali nekako je to nešto što u samom užem krugu za vreme prijemnog, ja sam već trećeg dana bila kao, a pa dobro, ovo je normalno, naravno da sam od 9 ujutru do ne znam kad uveče tamo, tako da, kažem, stvarno nije, verovatno ne bi mogao svako to, ali meni, ja sam nekako uvek imala taj tempo i ritam života da, onda kad sam krenula i kad sam videla da treba ceo dan da budem tamo i ceo dan da budem u akciji i prisutna i radna, nije mi to toliko teško palo, ali da, to jeste stvarno od jutra do mraka i to je zapravo koliko god da su mi pričali ljudi to pre nego što sam krenula na fakultet, pre nego što je krenula prva godina, kao slušaš kao od jutra do mraka i sad kažeš sebi kao nemoguće da je stvarno ono od ujutro do uveče, kao mora da se živi, ali to je doslovno od kako ustaneš dok ne dođe vreme za krevet, opet to je, ti si na fakultetu i to je to. Naročito u početku, u toku prvog semestra, to je ono, možeš da kao, da se pozdraviš sa svakim svojim privatnim životom i stvarno moraš sve da uložiš u to. Meni, hvala Bogu, to nije toliko teško palo, verovatno i zbog moje prirode i zbog toga što sam stvarno, mislim, to je to, to sam želela i bila sam svesna da me to čeka. Tako da nije mi toliko bilo teško da se odreknem svega toga, mada sam svesna da će još mnogo, mnogo više biti potrebno stvari kojih ću morati da se odreknem i u toku studiranja i posle završetka fakulteta, tako da što se pre navikneš na to i što se pre pomiriš sa tom činjenicom da je to nužno, nije onda više, onda ti se podrazumeva da je to je tvoj put i ostale stvari, naravno nisam ja zanemarila svoj privatni život ili izgubila ljude oko sebe, ali i oni su shvatili oko mene, a ja sam shvatila da stvarno postoji nešto što je sada primarno u mom životu, od sada pa do zauvek. Ti si krenula iz Niša. Ti si Nišlika. Da. I kako je krenuo taj tvoj put i kako si se uopšte odlučila da upišeš glumu? Ne znam kako je krenulo, stvarno ne znam. Ja otkad znam za sebe, to je to. I stvarno nemam odgovor na to pitanje, jer sam, kao što sam svesna toga da se zovem Natalija ceo život, tako sam i toga svesna stvarno. I nikad mi to nije, ne postoji moment kad sam ja rekla sebi, mogla bi da se bavim time. Ne, stvarno je to od uvek bila ne sastavni, nego jedini deo mene. I kad je u nekom 6. 7. razredu osnovne škole sam saznala za
akademiju i uopšte saznala kako se postaje glumac. Ja sam isto tada čula da može posle treće godine srednje škole da se izađe na prijemni. Ja sam od tog dana samo čekala svoju treću godinu srednje škole da mogu da izađem na taj prijemni. Tako da sam krenula da se spremam u toku treće godine. I onda je na početku mog spremanja došao je karantin. I to je sreće u nesreći koje stvarno me je... Sad je ružno da kažem, ali stvarno me poslužio jer sam imala mnogo vremena koje mogu da posvetim spremanju prijemnog, jer sam, kao što sam rekla malo pre, stvarno uvek bila na nogama od jutra do mraka i retko kod kuće i stalno neke sekcije i dramske i pozorište i horovi i srednja škola, sve to. Tako da sam imala, manjkalo mi je vreme, a onda kad je došao karantin, onda sam imala stvarno dovoljno vremena svakodnevno da se spremam i da stvarno uložim sve moguće u to spremanje prijemnog. I da budeš najbolja. Pa, ispalo je tako, da. Ti si krenula iz Niškog akademskog pozorišta. Da, da. Koliko je ti je to značilo u daljem spremanju za prijemni ispita i za taj poziv? Mnogo. Koliko si dugo bila u pozorištu? Pa, bila sam dve godine, čak možda i nepune dve, jer onda krenula korona. I ta prva polovina 2020. je... Sve je bilo zatvoreno, tako da nije bilo nikakvih niti radionica, niti proba, niti igranja, kamoli toga. Tako da, ali i tih godinu i po dana mi je neverovatno mnogo značilo, jer sam upoznala i mnogo su mi značili ti ljudi i privatno za moje sazrevanje i što se glume tiče. Da, jer stvarno mislim da akademsko pozorište zaista je pozorište. Ok, jeste amatersko, ali stvarno funkcioniše po principu pozorišta. Ima svoj prostor, ima svoje, sve. I dolaze reditelji, i dolaze glumci, i organizuju se radionice svakakve. I stvarno je, baš sam bila zadovoljna kad sam došla tamo jer sam videla da se ljudi stvarno bave tim pozorištem. I baš mi je značilo i trudila se stvarno, pošto sam znala da, mislim, nadala sam se da ću biti što kraće tamo jer sam se nadala da ću upisati i trudila sam se da stvarno koja god radionica da bude kogod da dolazi da drži nekakve časove ili da se sprema neka predstava da stvarno sve što mogu da upijem u sebe da bi mi i stvarno mi je mnogo značilo i ljudi sa kojima sam radila u smislu kolega i ljudi koji su sa nama radili kao reditelji, kao glumci. Znači, tako taj da... kvalitet i ovde na jugu, a i u predstavnici je negde na istom nivou, je li tako? Pa, što se mene tiče, mnogo bi više trebalo da se ulaže u sve na jugu, a kamoli u kulturu i pozorište. Mislim, u ostalo se ne razumem toliko, ali u ovo koliko se razumem stvarno, mislim da je... Jeste, radi se, ali to je zato što ovde u Nišu ima ljudi koji... Mislim, ne samo u Nišu, dolazili su ljudi sa strane, naravno, ali i pored toga što sam stvarno zadovoljna količinom rada i posvećenosti, opet mislim da bi trebalo mnogo puta više da se ulaže u... Ne samo u... A u šta konkretno? U šta konkretno? U sve. Ja sam tek kad sam otišla za Beograd videla koliko tamo nestaje ništa, znači tamo je konstantno protok novih predstava, dolaze ljudi iz inostranstva da režiraju. Mislim, sad nije sad ovo fokusirano na akademskom pozorištu, ovo mislim generalno na kulturu. I ovde, onda sam uporedila, dok sam bila ovde, koliko je kad se ovde dešava festival, kao wow, festival imamo, predivno, a ja bih volela i mislim da bi trebalo da se to podrazumeva i da nam budu, naravno, da bude mnogo više festivala i muzičkih i glumačkih, pozorišnih i sve što je vezano za umetnost, jer stvarno mislim da je ovde, ko ovde ide u muzej, mislim, ajde sad, kao, to je neka malo šira priča, ali opet i to je nekako u Beogradu, razumem da je veći grad i to, ali ni Niš nije mali grad, tamo je nekako sve... Mnogo se više, mnogo više manifestacija, mnogo više festivala, mnogo više predstava, mnogo se više priča o tome i mnogo se više ljudi bave time. Generalno na nivou Srbije
je i to malo, zaista to mislim, ali kao u Beogradu mnogo, mnogo više nego na jugu. Neću da crnim sad, ok, i trude se ovde ljudi, ali nije to dovoljno, mislim da neko dozgo treba da pošalje isto tako zalaganje za, jer jeste Beograd glavni grad, ali kao nije centar sveta baš. Zašto bi ostali gradovi koji imaju mnogo potencijala i mnogo prilika da pokažu to što mogu, a ne pokazuju zato što se nemaju prilike da to pokažu. Onda jer dolazimo do tog momenta centralizacije. Pa da. I kulture. Pa da. Tako da, i zato se i meni je nekako Niš kao drugi ili ajde i treći najveći grad u Srbiji, a i stagnira i nikako, kao on se miče se onako malo po malo, ali nekako to su presitni neki koraci, stvarno mislim da, a zaista mislim da ima mnogo potencijala i da je da kultura u Nišu, pritom Niš koji ima toliko dugačku istoriju i koji ima šta da pokaže i da pruži, a kao Niš. Ajde, jug. Sve što je ono, južna pruga, mislim da je, mislim, to kažem po tome što sam videla kako je gore. Nisam imala taj utisak pre nego što sam otišla gore. A ti kad si otišla gore i ti si sa juga, jel postoje ti neki, da kažemo, i stereotipi o jugu i o, eto, najviše se govori o tom akcentu? Da. Da, ima ih, ali sam ja počela zapravo da razumem zašto. Zašto? Mnogo je mentaliteti na nivou, pošto je nas, mi smo na klasi sa svih strana, baš sa svih strana, i to je predivno, zato što stvarno ja nisam znala da se na nivou jedne zemlje, da na nivou jedne zemlje toliko mentaliteta postoji. Stvarno je to, baš mi je bilo fascinantno, mislila sam ok, na nivou države ili na nivou nekih regiona i to, ali stvarno koliko je različito. I onda kad ja nešto što radim sasvim normalno, recimo neko slavlje, neko veselje, i sad to je neki taj naš duh koji je njima, mislim, nije njima strano to, nismo mi sad vanzemaljci u odnosu na njih, ali mi opet interesantno. I ja sam mislila da, kako sam čula pre nego što sam sama otišla gore, to je, sve sam čula kao da nas gledaju onako ispod oka. Nije da nas gledaju ispod oka, ne zameraju oni to nama, nego im je čudno. Nekako im je ta naša živost i ta naša energija. Ja nekad ne mogu da, samo mi je potreba neko tamo koje je s juga, samo da sedim s njim, bukvalno, jer znam, to, stvarno se osjeća različita energija, da. Baš je. Naravno, ja to nikome ne zameram ko je sa severa, niti meni to neko zamera, to se uopšte ne dovodi u pitanje, samo je činjenica da smo zaista drugačiji po energiji. A što se tiče akcenta, mislim, to je nešto što je zapravo možda čak i najmanje važno. Mislim, desilo mi se 1000 puta da mi se ljudi nasmeju gore kako izgovorim neku reč. Šta ti njima kažeš onda? Ja kažem, baš je taj, i onda ponovim tu reč, ali stvarno, zato što, mislim, meni bude smešno, zato što počela sam da, jer, mislim, moram, trebalo bi da svaki glumac priča, to nije beogradski akcenat, nije udaranje u bandere, to je književni, i ja da sam otišla gore da studiram ekonomiju, ja nikad ne bih pričala, odnosno ne bih se trudila da pričam književno. Jer još uvek ne mogu da kažem da pričam pravilno, ali se trudim i dajem sve od sebe, ali s obzirom na moj poziv i na ono što me čeka, naravno da ću pričati pravilno. I mnogi su mi ljudi ovde u Nišu zamerali kao, a ti si evo kao posle 3 meseca postala Beograđanka. Rekao, nisam postala Beograđanka, samo studiram glumu. Mislim, to je nešto što se sa punim pravom i dobrim razlogom traži od nas. I ali uopšte nemam ja, niti se stidim da, ja ne znam, u nekim premotivnim trenucima ili kad sam preumoran, stvarno ne mogu, to je takvo stanje mozga da ne mogu više ni da pričam niški, a kamoli pravilno. Ovo, tako da stvarno nije to nikakav stid, niti ti iko to zamera, i profesori stvarno imaju mnogo razumevanja, jer su i većina mojih profesora, zaista velika većina, nisu Beograđani, i oni su došli od nekud, iz Crne Gore, iz sa juga,
Tako da su svi prošli kroz to i niko, naravno da oni znaju kao koliko je to teško. Stvarno je teško jer ti pričaš ceo svoj život, to je, ne razmišljaš o svom govoru i onda odjednom kao treba da, čekaj. I onda zvučiš sam sebi, to je u početku jezivo, kako ti sam sebi zvučiš, to je neprijatno ti da pričaš, ono, stvarno i smešno i neprijatno, baš ono dok se navikneš, ali kao radiš na tome, radiš i na dikciji najviše i u jednom trenutku kao polako postoji da ti, bude normalan taj književni govor. Ali to je veliki proces svakako. Pored glume, ti se baviš i sviranjem različitih instrumenata i završila si srednju muzičku školu, što te na neki način i opredelilo verovatno za, glumu. Da. I nastupala si na ovogodišnjem Nišvilu. Da. Kakva su iskustva? Fenomenalna su iskustva. To je bilo, taj bend ima, mi ne pevamo i ne sviramo neke nečije pesme, nego da kažem frontman je, naravno, da, Julija Petković je, to su sve njene pesme i tekstovi i muzika. Aranžmani nastaju tu i naravno od nje sve počinje, ali tu na licu mesta svako na svom instrumentu smišlja, pa se dogovaramo, pa vidimo šta da, šta ne. Ime benda je, trenutno ime benda je Duda Buržujka i Heiku za danas. To je vrlo fleksibilan bend jer Julija završila glumu u Novom Sadu i ima tamo bend, ima ovde i onda se, nažalost, smo, mislim, svi smo iz različitih gradova i različitih godine, onda je nekako, malo je, nije nemoguće, ali jako teško da u kontinuitetu radimo, tako da kad se skupimo, to svaki put ispadne, ne fenomenalno, nego to svaki put pripremanje neke svirke i probe budu jedan mali život, zaista. Mi smo se spremali sad za Nišvil, nije ni važno koliko, neka bude nedelju dana, jer nismo mogli da se skupimo ranije svi. Tih nedelju dana je, ja zaista ne znam, zato što je, niko nije profesionalan muzičar, šta više, većina nas je ili završilo glumu ili trenutno studiramo glumu i to je takva količina želje za tim i ljubavi prema tome i onda sve ispadne tako spontano, a puno svega, prepuno i stvarno se vidi, mi osjećamo naše uživanje, a osjećamo i uživanje ljudi koji nas gledaju i koji stvarno i vidi se. Tako da baš je... priprema za taj pred Nišvil je bila zaista jedan predivan mali život, a sama svirka, odnosno sam nastup, je bio sam vrhunac toga i to je, ja mislim, stvarno... Možeš da opišeš jednom rečju taj osjećaj. Neki vulkan, eksplozija neka svih emocija, to je... Šta još sviraš pored klavira? Klavir sam svirala, klavir zapravo jedino mogu da kažem kao da sviram, jer sam svirala u nižoj muzičkoj školi 6 godina, onda je u srednjoj, ali za svoju dušu sviram gitaru, ali stvarno za svoju dušu, i znam da sviram ukulele, znam malo i harmoniku da zasviram ponekad, sve pomalo, mislim šta god treba, kao naučit će se, stvarno sam u muzici ceo život, možda čak i više nego u glumi, i to mi je ono, ide mi od ruke, stvarno, šta god da mi se pokaže, može. Ja stvarno volim, baš sam zainteresovana stvarno za sve moguće, i vrste muzike, instrumente, i šta god je, što je vezano za muziku. A kad se spoje muzika i gluma, jel leči to u ovo vreme sad? To ne može da se razdvoji, 100%. Samo kratko, jel pomaže u ovo vreme? Da, to je bilo glavno pitanje. Da, izvini, pomaže i te kako to leči stvarno. Ja kad god, mislim sad u ovo totalno ludo vreme, to je, pa mislim, možda i najbolji lek zapravo. Meni jest, sigurno. Evo, za kraj, pošto si ti završavaš prvu godinu, sada nemate predstave, ne angažuju vas, je li tako? Ali si i ranije igrala u Akademskom pozorištu. Koja je tvoja tada bila životna uloga, a koju priželjkuješ sada? Pa, meni, mislim, ja ne volim ovo pitanje, izvini, ovo najdraža
mi je bila zapravo uloga koja nije bila, bila je ekipa, svi su bili ljudi za kazansko pozorište, ali je bila predstava pod Niškim kulturnim centrom. A to je bila predstava za decu Patuljci i Vile. Mm-hmm. I napis, odnosno, dramatizovan je roman našeg niškog pisca Miloša Petkovića, Patuljci i Vile. I ima, to je tetralogija, ima četiri dela, Proleće, leto, jesen i zima. I mi smo igrali Proleće, to mi je definitivno najlepša uspomena i jedan predivan period i svako moguće igranje te predstave je bilo... A šta si tumačila u te predstave? Vilu Gaju Brezanu. To je jedna takva čarolija bila, toliko uživanja jer smo se svi vratili. Mislim, dobro, ja nisam kao tako davno izašla iz tog perioda detinjstva, ali opet me je vratilo u nešto toliko bezbrižno i toliko čisto i iskreno i baš me je, stvarno je mene kao neko pročišćenje posle toga i u toku tog perioda, tako da to mi je ubedljivo najdraža uloga. A jel priželjkuješ sada neku uskoro za neku godinu? Pa imam, jako sam zainteresovana za period Drugog svetskog rata i jako sam zainteresovana da istražujem sve što je vezano za Jevreje u bilo kom periodu, a naročito u Drugom svetskom ratu, i voljela bih da nekad u životu mi se pruži prilika da, to mi onako sad je nešto što mogu da izdvojim, da kažem, da bih stvarno, eto konkretno to, voljela da dođem u dodir sa tim i da mi se pruži prilika da tumačim ulogu neke Jevrejke, jer mi je njihova priča baš me pogađa stvarno na svakom nivou, i na ličnom i na umetničkom i sve. Baš mi je to nešto što bih voljela i da saznam sve što je moguće o tome, a hvala Bogu danas je moguće saznati na jedan klik toliko toga, i dosta sam čitala o tome i trudim se i da gledam ne samo filmove i dokumentarce, bilo koje ispovesti tih ljudi koji su preživjeli tako strašne stvari, i baš me, stvarno me interesuje, da voljela bih da doprinesem nešto tome, da se to stvarno nikad ne zaboravi. Jer mislim da su stvarno preživjeli nešto što je mnogo strašno. Ja ti želim da ostvariš i da dobiješ takvu ulogu. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Tasić.